Mnogo je razloga da ostanete uz Dan uživo. Dnevni boravak za obolele od demencije na Novom Beogradu u prostorijama mesne zajednice Gazela postoji već 6 meseci. Više o ovom i o daljim planovima za Dan uživo govori Nadežda Satarić iz Srpskog udruženja za Alzheimerovu bolest. Dobar dan i hvala vam na vašem vremenu za N1. Dobar dan vama i svima koji nas sada gledaju. Evo, kako izgleda rad na tom projektu i od čega zavisi nastavak samog projekta? Pa, rad na tom projektu je veoma izazovan, jer i mi koji radimo sa ljudima obolelim od demencije i sa njihovim srodnicima, kao i oni, smo jedni drugima bili potpuno nepoznati. Prvi put smo se sreli tu u prostorijama mesne zajednice, odnosno u dnevnom boravku, i bilo je to međusobno upoznavanje. Mi smo upoznavali korisnike sa kojima ćemo raditi i pružati usluge, upoznavali smo njihove srodnike i izazove sa kojima se njihovi srodnici susreću. Problem je bio za nas što dnevni boravak nije funkcionisao svaki dan, što bi bilo idealno za njegove korisnike, već smo dobili prostor i dobili smo minimalna sredstva od Ministarstva za brigu o porodici i za demografiju da nam dnevni boravak funkcioniše samo jedan dan u nedelji i to 3 sata. Birali smo vreme koje je najpogodnije većini korisnika koji su ga koristili, a to su poslepodnevni časovi od 4 sata uveče do 7 sati. Rekli su nam srodnici da je to vreme koje inače je ozbiljan izazov za njih u porodicama, jer ima onaj sindrom zalazećih sunca kod obolelih od demencije, kada uveče negde, obično predveče, oni kreću, uznemire se i kreću negde da idu od kuće, da pobegnu, da spremaju se da idu na posao, da idu već u crkvu ili kod nekog prijatelja, i otuda su oni želeli da posle podne ih onda vode ovde, da dolaze u dnevni boravak gde imaju strukturirane aktivnosti sve vreme, sva ta 3 sata, gde mi radimo sa njima okupacionu radnu terapiju, gde imamo muzikoterapiju, gde imamo ples, gde imamo neke igre koje njima čine zadovoljstvo, imamo pričaonicu, razgovor sa njima. To je jedan deo rada sa njima direktno, a drugi deo rada je sa članovima njihove porodice, gde pružamo savete i razgovaramo o tome kako možemo da im pomognemo da prevaziđu neke situacije. A onda sami srodnici koji dovode korisnike imaju priliku da se oni međusobno sretnu, da razmene mišljenja, i to onda bude odlična kombinacija. Radi se na 3 nivoa, sve u istom prostoru. Prostor je prilično veliki, ali nije toliki da možemo ne znam koliki broj da opslužimo istovremeno. Morali smo naravno da vodimo računa o svim epidemiološkim merama koje su na snazi, i u tom prostoru nije moglo da bude više od 10-12 ljudi u isto vreme. Recite mi od samog početka, evo da vas malo vratim na sam početak, to upoznavanje, pre svega korisnika sa ljudima koji rade tamo sa njima, zatim srodnika koji takođe jako je nezgodno. Ljudi ne znaju kako da se nose sa tim kroz šta njihovi rođaci prolaze. I bilo je i kod njih puno skepse šta će se dogoditi, kako će reagovati njihova obolila osoba koju dovode, kako će ona reagovati prvo u nepoznatom prostoru, drugo od sebi sasvim nepoznatih ljudi, ali na svu našu sreću i mi koji smo tu bili da im pomognemo smo imali nekakvo iskustvo. Prvo sam ja dolazila, ja koja imam prethodnog iskustva 25 godina rada u domovima za smeštaj, pa čak rada i direktno sa obolelima od demencije. Ja sam bila najiskusnija tamo i najstarija od svih. Angažovali smo jednu socijalnu radnicu koja sprema sada i doktorat, koja je imala prethodno iskustvo u radu u jednom privatnom domu za starije, gde je upravo radila sa osobama obolelim od demencije. Dakle, mi smo taj stručni deo ekipe. Naravno, mi smo imale kao podršku i neurologe, lekare, profesorku Elku Stefanovu sa Klinike za neurologiju Kliničkog centra Srbije, docent dr. Smiljanu Popović sa Vojnomedicinske akademije. One se članice Srpskog udruženja za Alzheimerovu bolest, i one su dolazile jednom mesečno na izmenično da pruže savet srodnicima što se tiče medicinskog dela, da vide kako to funkcioniše i ako treba nešto nas da posavetuju. Nama se javljali, i naravno, pošto smo imali samo jednu plaćenu osobu u okviru projekta, a to je ta socijalna radnica koja je najneposrednije sa njima
radila, svi smo mi ostali volonterski, davali doprinos. Mi smo angažovali i volontere. Volonterski nama su se priključili prvo ljudi stariji sa iskustvom u nekim aktivnostima. Dakle, ljudi koji znaju da pevaju, koji učestvuju u horovima, ljudi u godina tih koji imaju naši korisnici usluga, jer su im oni najbliži po godinama i najbolje ih prihvataju oboleli, su dolazili i volonterski su pevali sa njima. Onda imamo profesora fizičke kulture koji je isto potpuno psihički očuvan njihovih godina. On sa njima radi vežbe, što je jako blagotvorno i za njih. Dakle, kako se osjećali sami korisnici obolili od demencije? Dakle, naš je plan bio, prvo da kažem, da nam dolaze u početnoj fazi, u početnom stadijumu demencije kada se bitno mogu usporiti napredovanje bolesti. Ali šta smo mi dobili? Dobili smo nešto potpuno drugo. Dobili smo ljude u srednjoj fazi bolesti ili čak veoma poodmakloj. Sad, koliko ulogu u tome igra sama stigmatizacija? Igra ogromnu ulogu. Ljudi koji su dolazili, oni su i gledali. Prvo, mi nismo stavili na mesnu zajednicu natpis da je to prostor za obolele od demencije, upravo zbog tih predrasuda i zbog stigme da sad oni kada dolaze tu, a tu je vrlo frekventno jer je tu i market i druge prodavnice, već kako je to regulisano u mesnim zajednicama na Novom Beogradu, da ne vide tu komšije i da kažu aha, ovi su bolesni od demencije i tu dolaze. Dakle, nikakvo obeležje nismo imali, jednostavno stoji mesna zajednica Gazela upravo da bi smanjili i da ne bi bilo te predrasude. Ljudi koji su tu došli, dakle, prvo što smo mi vidjeli jednu uznemirenost i nelagodu kod samih korisnika, a veliku strepnju kod srodnika koji su ih dovodili. Ali vrlo brzo sve to splaslo i sami korisnici su se osjetili dobro, jer su oni osjetili kao da su negde svoji među svojima. Nalaze se među ljudima koji otprilike su kao i oni, prvo po godinama, koji reaguju na isti način kao što reaguju i oni, a ogromna je blagodet bila za srodnike koji su jedni sa drugima. Prvi put se upoznaju, ali mogli da pričaju otvoreno kao da se znaju 10 i 20 godina, da razmenjuju najmanje detalje i izazove koje imaju u brizi i nezi oko obolelog. Jer znate šta, negovati osobu koja polomi kuk, osobu koja ima neko somatsko oboljenje je vrlo teško, ali negovati osobu koja je u podmakloj fazi demencije, posebno Alzheimerove bolesti, to je najčešća vrsta i skoro i najteži oblik, što bi ja rekla, je izuzetno teško i naporno. Oni 24 sata moraju da bdiju nad tim osobama. I sada kod nas ne postoje savjetovalište za njih. Naravno, postoji dijagnostika. A što će biti potrebno da se ova vrsta projekta ne samo produži, nego da ne bude, kao što ste vi rekli, jednom nedeljno, mi ćemo posle našeg razgovora vidjeti iskustva nekih ljudi koji žive sa tim. Da. A šta uraditi? Kako? Ono što smo mi sada uradili, ti srodnici koji ih dovode i mi iz Srpskog udruženja za Alzheimerovu bolest, mi smo krenuli od svojih prijatelja, tamo gde ljudi već rade i lično da sakupljaju novac, da platimo domaćina koji nam otvara tamo i čisti mesnu zajednicu i bude tu, da platimo socijalnu radnicu koju smo inače plaćali. Mi ostali ćemo dolaziti i dalje volonterski pomagati, samo da ne prekidamo nešto što je izuzetno dobro, a istovremeno, i ovo su nama prilike, da molimo sve one koji imaju neki novac na raspolaganju, koji su ga namenili za ono socijalno odgovorno poslovanje, da nam se jave i da nam pomognu da održimo taj tok aktivnosti dok ne dođu konkursi ministarstava u narednoj godini, a oni se pojavljaju tek negde tamo krajem februara ili marta meseca i onda ćemo ponovo konkurisati kod ministarstva da nas podrži. I drugo, evaluacija aktivnosti koje smo imali tokom prethodnih 6 meseci i među korisnicima je pokazala izuzetne rezultate i među srodnicima. Srodnici su nam rekli da te njihove drage osobe koje oni dovode tu da koriste usluge, da im se vraća koncentracija, vraća im se neko samopouzdanje. Kod
nekih se čak i popravlja ona fina motorika. Znate, kada osoba izgubi tu motoriku, ona više ne može ni da samostalno ni da se hrani, ne može samostalno ni da se oblači. To je ogromna stvar. A onim što tamo radimo, uspemo da im vratimo te neke funkcije ili makar da ih zadržavamo na tom nivou na kom su sada, da brže ne propadaju i da ne idu u još gore stanje. Dakle, izuzetno nam je važno i nije nam dovoljno jednom nedeljno, nego bismo bili srećni da možemo. To bi trebalo da funkcioniše svaki dan i preko celog dana, 7-8 sati, kao izutra kad neko polazi na posao i vodi svoje dete u obdanište, kada se vraća sa posla da ga uzme, isto ovako i sa svojom dragom obolelom osobom. To bi nam trebalo. Ja se nadam da će mnogi ljudi sada čuti ovaj apel, a i kroz priču koju ćemo emitovati vidjeti koliko je važna pomoć. Hvala vam mnogo na vašem vremenu za N1. Bila je ovo Nadežda Satarić iz Srpskog udruženja za Alzheimer. Kao što ste čuli tokom razgovora, sindrom zalaska sunca, to je rečenica kojom Beograđanka Maja Gajić-Kvašče počinje ispovest o tome kako izgleda život i nega osobe koja boluje od demencije. Poverenje, strpljenje i podsticaj neke su od najbitnijih stvari koje prema njenoj ispovesti pomažu da se značajno olakša život. Sa njom je za Dan uživo razgovarala naša reporterka Marija Komazac. Sindrom zalaska sunca je nešto što je vrlo karakteristično za osobe obolele od demencija bilo kog tipa, da li je to Alzheimer ili vaskularnog tipa. To je zapravo jedan skup pojava koje mi, zdravi i koji smo u blizini obolele osobe, možemo da vidimo. Zapravo, ono potiče od velike nesigurnosti obolele osobe za sve što se oko nje dešava, time što količina svetlosti koja dopire do osobe je smanjena. Tako da, recimo, najobičniji čiviluk ili stolica mogu da proizvedu neke senke koje će da izazovu strah. I taj strah zapravo proizvodi reakcije koje su, kao što su recimo zbunjenost, nesigurnost, uplašenost, pa čak i agresija. Taj period u toku dana je najizazovniji, prvo zato što dugo traje, javlja se pred spavanje i može da potraje čak i duboko u noć, što već inače izmorenog u toku dana i možda prethodne noći onoga koji neguje negovatelja zapravo čini još mnogo nervoznijim, umornijim. I vi imate ulogu negovatelja, je li tako? Tako je, ja negujem tatu zajedno sa svojom majkom koja zapravo najviše vremena provodi. Ja sam zapravo zadužena za taj deo dana kada je tati najpotrebnija dodatna nega, baš popodne, uveče, ali najviše mama se stara o tati. Kako pomognete da život osobama sa demencijom bude lakši? Pa, prvo je najzahtevnija stvar koju jedan negovatelj mora da uradi ako ima sreće da je osoba koja je sa demencijom još uvek pokretna, to je da te strahove zapravo svede na minimum. Znate, vi ste u situaciji da pored sebe imate čoveka od koga očekujete reakciju da se nasmeje, da vam kaže nešto lepo, sve ono što čitavog života vaš otac, vaš suprug radi prema vama, a dobijete osobu koja vas zapravo ne prepoznaje, misli da vi želite da mu ukradete novac, što je najčešći simptom. Želite da ga odvedete negde gde on ne želi da ide. Zapravo on vas uopšte ne prepoznaje. Vi ste za njega potpuni stranac. I u tim momentima vi morate da prvo eliminišete sva vaša osjećanja, tuge, beznađa, ljutnje prema i bolesti i prema obolelom i da zapravo smognete snage da mu u tom momentu pružite toplinu, osjećaj sigurnosti koja će njemu vratiti zapravo sigurnost, da je sve u redu, da mu kažete, ako kaže ti si mi ukrao novac ili su bili neki ljudi koji su mi ukrali novac, jer halucinacije jesu sastavni deo bolesti, da mu kažete, pa dobro, možda ajde da potražimo zajedno taj novac ili možemo da odemo do banke da proverimo da li je to sve u redu. Terapija lekovima zapravo ne može da izleči tu bolest. Ona je samo podrška da se neko postojeće stanje u kome vi počinjete da primenjujete lekove zapravo što duže održi. Ali ono što dodatno pomaže i što je zapravo
iz mog ličnog iskustva najveća usluga i najveća dobrobit za obolele od demencije su zapravo te strukturirane radno-okupacione terapije koje pružaju socijalni radnici. I takve mesta gde se to može dobiti jesu dnevni centri. To je neki standard svetski. Tamo oni zapravo mogu da provociraju neke kognitivne svoje funkcije. Primjera radi, ako im date da crtaju i ako im omogućite crtanje, pisanje. Ja kao član Srpskog udruženja za borbu protiv Alzheimerove bolesti sam uradila anketu među srodnicima koji su posle izvesnog vremena kada su uočili svu dobrobit dnevnih centara, ne samo da su rekli da je to jako dobro i da su primetili jako velike promene na bolje na svojim obolelima, nego su zapravo insistirali koliko god je moguće za sada samo preko SUAB-a, jer lokalna samouprava nismo do sada našli nikakav način da lokalna samouprava to organizuje, jer je to u njihovoj nadležnosti, zato o tome pričam, da se organizuje više puta u toku nedelje, da traje duže, znači duže od 3 sata koliko je sada moguće. Ima tu još puno nekih predloga. Sada se tu nameće pitanje koliko je društvo spremno da pomogne ljudima koji su oboleli od bilo kojeg oblika demencije. Jeste, jako je to težako. Jednu obolelu u proseku, ne samo u Srbiji je još teža situacija, ali i svud je potrebno najmanje 2 ili 3 radno sposobne osobe da neguju. Znači da više ne mogu da rade normalno svoj posao. Ali za sada ja nisam naišla na velike prepreke da se organizuje dnevni boravak preko udruženja, ali zaista zato što u udruženju postoje ljudi koji to razumeju, ali i na volontere. Znači sve je zapravo bazirano na dobrom poznavanju situacije ljudi koji su u udruženju za borbu protiv Alzheimera i volontera. Hvala vam što ste odvojili vreme za televiziju N1.